1-2 akcije, ja vidite u palati šta se dešava, moj kumara. Kaže kumara da bolje gazdu nije vidio u životu. Evo vidite kako je u palati ludnica. Kumari je bolje da radi kod mene za džabe, to je pravi life. Vuk Đuričić je od najvećih tajkuna, koji ne plaća ni pekaru hleb. Ja vidite, sada radimo. A vidite kako se ode majstorluci, kakvi se rade, spuštaju se plafončići. Ovo će biti kuhinja za Milosavu 6,5 metara. Da može malo da kuva i da stavi rošule, da s rošulama kuva. Samo ne znam koje ćemo boje da stavimo u kuhinji, to ćemo da vidimo. I ovdje će biti sala, sada ćemo staviti samo jedan sto i šest stolica, veliku sliku od 50-60 hiljada evra do 70. Juh! Kuc, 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 kuc! Vidite šta je u palati. Ovo je ludnica. Nema odmora, nema odmora u palatici. I moje kuće od 3 soma evra, mjau, mjau, mjau! Imam pomeranca od 3000 evra, pa ovo nema ni Louis 16, najviše nema. Evo vidite, kakvi su ovo radovi, šta se ovdje dješava. Kakva je situacija, Vuk Đuričić, jedan najvećih tajkuna. Kume, bolje raditi kod mene za džabe ili raditi bilo gde? Piješ kume, pojel se, a? Najbolje kume kod te. Pa kod mene kume najbolje. Evo gdje imaš, brate, burek, Milos. Imam burek i piješ Coca-Cola od višnje. Od višnje Coca-Cola Milosava se otvorila. Da se Milosava kumi ne bi otvorila, radila bi čest. Čest mare bi radila, kumi ovako galantan do jaje. Koliko bi se radilo, koliko bi tek radio da nisam jao lupio. A, uje, onda, ne treba kumi kad čovjek, kad je ovaj sit, ne treba mnogo da jede. To sam ja provalio. E, moj kumi ljudski maksimum, vidite kakva je situacija u palatici. Nema nam i oce Grka, Bog te moram ga zvati. Jedi se čokolada, pojede.